druže, jebote, ja poneo jednu flašu kola ovamo, da ne guram tu, nego da podelimo mi ovamo, nas 6-7 brate koji smo sedeli tu. Eno, mislim, sopa probao. Ne pijem kafu, ne pijem ovo, ne pijem ovo. Govoriš, bre, brate. Najbolje da ništa, ne, nisam željel, ne treba mi ništa. Najgore je kad nešto komentarišeš kad dođe ovi slatkiše. Čutiš ili uzmeš, ne uzmeš, zdravo. Ej, dođe, dođe. Ja se pravim uz, uzmem dve kape, ja ne pijem kafu, uzmem dve kase kafu, da se pravim uz. Hvala mi, dotara proza, stvari proza. Ja ću oni to pokriti. Ja sam uzala čas. Liva, mamu, jedno čekam da izađem da vas ne vidim očima. Vrati sa ti, ja pik, be! Jeba, šta se neraš oko milje? Ne raš oko milje, ne, druže, svi su dobili. Svi su dobili ti koji su tu grabili, svi, ja verujem. Hoće i kafu, i gazirano, i negazirano, sve hoće, oči im gladne, alavi, jebote, život. Ono sam ljute što ja rekao, ne možeš ti da uzmeš kolu sebi i Miki u jednu celu kolu sami da pijete.